Država je odlučila da štedi smanjenjem plata i penzija, a pored negodovanja građana, najglasniji su bili predstavnici pokreta Dosta je bilo. Moj današnji gost je lider pokreta Dosta je bilo, Saša Radulović i bivši ministar privrede. Dobrodošli u studiju, gospodine Radulović, i dobrodošli u Niš. Hvala. Evo, odmah da srušimo tu famu, zapravo da kažemo pravu istinu. Da li je smanjenje plata i penzija zaista štednja i šta ćemo i koliko mi da uštedimo time? Pa, smanjenje penzija, posebno, a i plata takođe, ne samo nemoralno, nego i ekonomski štetno. Do sada je Aleksandar Vučić, koji je na vlasti duže od 2,5 godine, 4 puta sprovodio fiskalnu konsolidaciju i sva 4 puta na isti način. To je, povećamo poreze, gledalci će sigurno setiti, PDV je povećan sa 18 na 20%, pa je porez na imovinu povećan u drugom putu, pa smo na kraju povećali PDV, onu donju stopu sa 8 na 10%. Znači, povećavamo poreze, smanjujemo rashode i očekujemo fiskalnu konsolidaciju. Građani su verovatno zaboravili 4 puta, do sada je na sva zvona najavljivana ta konsolidacija, kao time će se popraviti stanje. Šta smo dobili? Za te 4 godine zadužili smo se za dodatnih 7 milijardi evra. I dobili smo najveći deficit praktično koji imamo u Evropi. Ovo treba da nam kaže da ovaj put povećanja poreza, smanjenje rashoda ne može da reši problem fiskalne konsolidacije. Ovo što rade sa penzijama bi trebalo da uštedi 210 miliona evra na godišnjem nivou. E sad, ono što pokušava vlast da proda građanima je da je to neophodno, da bez toga ne možemo, da su sve uradili što su mogli da urade, ali i tako je sad ostalo sa smanje penzije. Evo da vam kažem iz rebalansa budžeta nekoliko stavki. Znači, ušteda je 210 miliona na penzijama. Na subvencije, rebalans koji je donešen, troši se 730 miliona evra. Subvencije za investitore? Subvencija je poklon. Znači, praktično, vlada poklanja 730 miliona evra, veliki deo multinacionalnim svetskim korporacijama, a s druge strane smanjuje penzije. Pa, ovo vam pokazuje koliko je to objašnjenje, nema nikakve veze sa realnošću. Pa, u tom rebalansu vlada troši oko 200 miliona evra na građevinske objekte, mašine i opremu. Pa, ako ova priča sa penzionerima, tipa, treba da se strpite, malo sačekate 1-2 godine dok nam ne bude bolje, pa zar nije mogla vlada da sačeka 2 godine, recimo, sa tim građevinskim objektima, sa mašinama i opremom, pa kad bude bolje da kupujete opremu? Ovo vam govori da se ovde ne radi praktično o tome, nego da zarad očuvanja propale ekonomske politike i parazitskog sistema, a inače naša akcija se zove Ne damo penzije parazitima, pošto ovo nije štednja za našu decu i da bi nam bilo bolje, nego je novac koji praktično partije, u ovom slučaju SNS koji je na vlasti, će da potroši na svoje partijske parazitske kadrove i na svoju partijsku ekonomsku politiku. I ovo pokazuje koliko je ovo neodrživo. Postoji, da završim s ovim, postoji jedna situacija u kojoj je smanjenje penzija ustavno. A to je ako je država ušla u problem, pa postoji viša sila, nema više novca, ne postoji izvor, jel? I onda moramo to da uradimo da ne bi došlo do kolapsa cijelog sistema, onda može da se kaže zbog tog vanrednog stanja može doći do smanjenja penzija. Inače, kada imate 730 miliona evra u subvencijama, kad trošite 200 miliona evra na objekte i na opremu, ne može biti govora o tome, ovde se radi u uzimanje iz džepova penzionera da bi se platile... Kažete, može biti ustavno, jer ovo znači da je sada neustavna ova odluka? Ovo je neustavno. Naš pokret je pokrenuo 2 inicijative. Jedna je ustavna inicijativa za proglašenje ovih zakona neustavnim, znači to je jedno. Druga je, radimo sa penzionerima da svaki uputi zahtev Fondu PIO, mi smo već kao pokret uputili obaveštenje direktoru, da svakom penzioneru, a ima i 680.000, uputi rešenje i u tom rešenju da navede da se smanjuje penzija. To je po zakonu o PIO obaveza. Dakle, na kućnu adresu bi trebalo svakom da... Kako bi onda svaki građanin penzioner imao pravo na sudsku zaštitu? Može onda da se žali na to, da pokrene upravni spor i na kraju da se žali Ustavnom sudu. Pa pomažemo penzionerima da sastave takav jedan dopis, odnosno mi imamo formular koji samo potpišu, upute Fondu PIO, da bi onda polako u ovom postupku štitili svoja prava. Bitno je reći sledeće, ovo će pasti na kraju ili na Ustavnom sudu ili u Strasburu, pošto je neustavno. Ko vrata neustavno. Međutim, ono što vlast radi je kupuje vreme.
Isto kao što su doneli onaj solidarni porez, sećate se, to je neustavno što su radili u javnom sektoru. I ovaj, sad su ga već promenili pre nego što je Ustavni sud stigao o tome da ovaj, donese neku odluku. Ja mislim da je ovde slična taktika. Doneli su nešto neustavno, borba će trajati 2 godine i nakon toga će... Ali svakako će penzioneri to osetiti na svojim... Pa penzioneri će ne samo da će osetiti, nego... Pazite, sve penzije iznad 25.000 se umanjuju za 22%. 22%. Sve iznad 40.000 za 25%. Ja ne znam ko je genijalac koji je smislio u ovaj politiku, govori se možda ovaj, da se radi o ministru financija, a pošto znam da sve odluke donosi Vučić, mora da je ovaj, njegova ideja. Vidjet ćemo. Ja sam to video ovaj, lično. Dok ste bili u kabinetu. Jeste, to tako funkcioniše. Znači, ja ne znam da ljudi ne razumeju da od penzija živi pola Srbije. Znači, ne samo penzioneri, nego i njihova deca koji nemaju posao, pa i njihovi unuci, znači to je i... Zamislite bogataša penzionera koji ima 35.000, pa treba na oni 10.000 plati 22%. Mislim, to je potpuno iracionalan potez. Zašto se to radi? Deficit u Srbiji potiče od dve stvari. Prva stvar je, ovaj, i prethodna vlada Tadića i pre nje, a i sada i Vučić, zapošljava svoje partijske kadrove u javni sektor. To su uglavnom ljudi sa kupljenim diplomama na izmišljenim administrativnim radnim mestima. Javni sektor broji preko 700.000 ljudi, oko 15% je taj partijski višak. Mi nemamo viška lekara, nastavnika ili radnika u javnom sektoru, koji u javnim preduzećima. Koji rade, koji... Mi imamo viška partijskih kadrova, koji tu ništa ne rade, radna mesta su izmišljena i praktično rade partijske stvari. To je mašinerija koju su stranke ugurale u javni sektor i na tim temeljima i počivaju. To nas godišnje košta 1.000.000.000 evra. I to je veliki deo deficita koji iznosi 2,5 milijarde. Drugi deo deficita se tiče burazerske ekonomije, gde stranke imaju svoje firme koje potpisuju ugovore sa javnim preduzećima, rade javne nabavke, nameštene, preko koji dodatno izvlače novac i to doprinose... Znači, deficit se rešava uvođenjem reda. Pa sad, kad otpustimo te partijske kadrove, tih 100.000 ljudi, na nečemu što ja zovem deluks socijalna pomoć. S druge strane, nam treba univerzalna socijalna pomoć. Znači, socijalna pomoć koja je dostupna svim građanima Srbije, tako da kad porodica nema prihode, dobija se socijalnu pomoć. Ima li novca za tu socijalnu pomoć? Ajde da uradim jednu malu kalkulaciju. Ja sam živeo u Nemačkoj, u Kanadi, u Americi i sve te zemlje imaju, doduše Amerika ima mnogo manje, ali recimo Nemačka i Kanada imaju slične sisteme socijalne zaštite. I ona kaže, kad prevedem kanadski sistem recimo na srpski, on bi izgledao da svaka porodica dobija 15.000 dinara po porodici plus 5.000 po dodatnom članu porodice. To je 25.000 za tročlane porodice i 30.000 za četvoročlane. Ja ne znam mnogo ljudi koji imaju takvu socijalnu pomoć u Srbiji danas. Ja ne znam ni ko imaju tolika primanja danas. Tako je. E sad, ajde da vidimo koliko to košta. Nas je 7 miliona. Recimo da je 1,5 miliona ugroženih građana u pola miliona porodica. To košta za 1,5 miliona građana 1,5 milijardi evra. Danas iz budžeta na socijalnu zaštitu trošimo 1,670 milijardi. Godišnje. Godišnje. Pitanje je kam gi pare. Znači, očigledno novac ide tamo gde ljudima kojima nije potrebna pomoć, onima kojima je potrebna, te pomoći nema. Kad bi uspostavili znači taj sistem, onda praktično otpuštanjem ovog viška na deluks socijalnu pomoć, ovih partijskih kadrova, štedimo 1 milijardu, 300 miliona bi potrošili na socijalnu pomoć za njih, pošto prolaze sa deluks na univerzalnu, 700 miliona evra ostaje slobodno i to treba potrošiti na smanjenje poreskog opterećenja, uvođenje progresivnih poreza, kod nas je kad zaradiš 300 evra, 120 moraš da daš državi, zbog toga imamo ogromnu sivu ekonomiju, kad uvedemo razumne poreze, pa nisu 60%, nego kreću od 20%, pa rastu kako rastu prihodi, onda ću dobiti sistem u kome nema razloga da se izbegava plaćanje poreza i time ćemo praktično rešiti problem sive ekonomije koji se ne može rešiti represijom i inspekcijama, nego se rešava uspostavljanjem normalnog sistema. A kako ćemo pokrenuti privredu? To pokreće privredu. Jer ako sam za 700 miliona evra spustio poresko opterećenje, to je injekcija privredi. I to ide upravo onim firmama koje zapošljavaju
najviše. I to je upravo ono što nam treba. Umesto diskrecionih subvencija o kojima odlučuje ministar, koji obično idu nekim multinacionalnim korporacijama, recimo Benetonu ili Muri, koji su očigledno preporodili onako i ogromnih subvencija ovaj kraj, ili Fiatu, recimo, gde smo slupali neviđene pare od kojih jako malo koristi ima, pošto smo praktično za Fiat napravili jedan poreski raj u kome ne plaćaju nikakve poreze, ne samo to, nego i građani Srbije plaćaju doprinose na teret poslodavca za zaposlene u Fiatu, a praktično sav profit napušta Srbiju i od toga Srbija nema velike koriste. Znači, umjesto takvih luđačkih projekata, nama je potrebno da domaćoj privredi, a to su mala i srednja preduzeća, individualna poljoprivredna domaćinstva, učinimo poreski teret podnošljivim, smanjimo birokratsko opterećenje i tu će doći privredni rast, a jedini izlazak iz krize jeste privredni rast. Ali vidimo sada kako dobijamo informacije iz vlade, iz Beograda, da je recimo strani investitor koji je dobio dosta novca od države, kao što je Etihad, napravio neku dobit, da je prevezao najviše putnika u poslednjih godinu dana, da je napravio izuzetan rast. To treba čitati između redova. Ako pogledate još jednom tu vest, vidjet ćete da govore samo o rastu prihoda, a ništa nisu rekli o rashodima. Da su zaista napravili profit, onda bi ta vest bila prihodi porasli toliko, rashodi toliko, napravljen profit. To ne piše u toj vesti, u vesti piše samo da je došlo do velikog rasta prihoda. Ono što se desilo je, čitavim setom tih ugovora izbačene su low cost kompanije iz Beograda, tako da je putovanje građanima Srbije postalo mnogo skuplje. Te putnike je preuzeo JAT Etihad, došlo je do rasta prihoda, međutim i rasta troškova, tako da profita nema. Nema. A ima li profita u Ikarbusu, gde smo videli da je počela proizvodnja Mercedesa baš pred izbore? Počelo, jel? Pa, mislite, tako smo mi videli na TV. Napravljen je jedan autobus. Praktično, Nemci kad su došli, bili smo na sastanku, bio je direktor Mercedesa, bio je Vučić tu, bio je nemački ambasador. Prva rečenica koju je rekao direktor Mercedesa je: mi nismo zainteresovani za investiciju u Srbiji. Druga rečenica je bila: mi imamo skupe autobuse, grad Beograd hoće da kupi autobuse za gradski prevoz, mi naše ne možemo da prodamo, ali bi bilo dobro ako bi mogli Ikarbusu da prodamo naše šasije i da na tim šasijama Ikarbus napravi autobus i da ga proda gradu Beogradu. Pa su onda radili jedan prototip, pa nisu bili spremni, Mercedes, ni da daju jednu šasiju za prototip, nego smo morali da platimo i tu jednu šasiju. Praktično, Mercedes u Srbiji prodaje šasije. Međutim, od tog jednog prototipa se nije odmaklo dalje. I to je samo jedna od šarenih laža koje Aleksandar Vučić plasira građanima Srbije. Stalno imamo neke pozorišne predstave, neke najave, pa imamo najava. Iza toga nema ničega, car je go. Ali evo jedna konkretna stvar, recimo, kad govorimo o uštedi, gde je, prema podacima koje smo mi dobili, nekih 9,4 miliona dinara prebačeno u budžetske rezerve iz Generalnog sekretarijata vlade na osnovu ušteda. Zar to nije nešto konkretno? Pa to nisu uštede, to je nešto drugo urađeno. Znači, to je, doneli su rebalans, to je bilo krajem prošlog meseca. Rebalans nije dobro urađen, pa su onda 10 dana nakon rebalansa prebacili novac u budžetsku rezervu, a onda su iz rezerve dodali kabinetu Aleksandra Vučića dodatni budžet od 7,2 miliona dinara. Znači, praktično, za 10 dana od rebalansa, u kome je Vučić kao pokazao da je budžet njegovog kabineta manji, sad se taj budžet uvećava na ovakav nezakonit način. Pokret Dosta je bilo je na onak formiranje pred prethodne, da kažem, parlamentarne izbore. Mesec dana pre. Rezultat je bio negde oko 3% na nivou Srbije, ili tako? 2,1% na nivou Srbije, u Nišu je bio 4,8%. 4,8% i to u centralnim gradskim opštinama najviše. Kako je stanje sad, kako je podrška građana, obzirom da ste vi jedan od najvećih kritizera aktualne vlasti? Kritičara, i to kritičara koji takođe nudi rešenja. Znači, mi ne govorimo samo ovo ne valja, nego i kažemo kako treba da bude. Ono što je u međuvremenu, mi smo duplirali podršku, tako da smo, mislimo, na nivou Srbije prešli cenzus, u Vojvodini još više.
očekujemo pokrajinske izbore, tamo ćemo pokazati koliko smo jaki. Nakon tih pokrajinskih izbora, koji će verovatno biti 2015. najkasnije 2016. godine, pobedit ćemo ostalu opoziciju po našim projekcijama i nakon toga formirati stranku i polako se pripremamo za naredne parlamentarne izbore. Tu nam je cilj da preuzmemo vlast. Ova ekonomska politika koju vodi Aleksandar Vučić, on je jedan nesposoban premijer, nema ni dobre namere, zato što sve čime se bavi je svojim održanjem na vlasti i održanjem partijske mašinerije, koju mora da finansira i finansira je na ovakav način. Ove mere, smanjenje penzija nije reforma, smanjenje plata nije reforma, reforme su uvođenje reda. Ne možete u javnom sektoru da, zato što ste nagurali svoje kadrove tamo, jel? Sad ćete prosvetarima da snizite svima plate da bi platili taj svoj višak. To tako ne ide. Znači, vi morate da odstranite svoj partijski deo i da ne dirate zarade ljudi, jer ti ljudi obavljaju važan posao u društvu. Kad govorimo o parazitskom sistemu, to mi ne mislimo na javni sektor. Mislimo samo na parazitski partijski višak koji je dodat u javni sektor i praktično gušite ljude koji rade u tom sektoru. Pošto imamo veliki medijski mrak, ja nisam bio na televiziji sa nacionalnom frekvencijom otkako sam podneo ostavku, bio sam samo kod Olje Bećković u Utisku nedelje koji je takođe ukinut, tako da ne postoji više prostor drugačije da se obratimo građanima, tako da jedino imamo regionalne televizije kao što je ova, gde možemo da komuniciramo sa građanima i direktna akcija na terenu. Očekujemo da polako, pošto govorimo o suštinskim stvarima, govorimo o konkretnim stvarima, građani to prepoznaju i da rast ide dalje. Ono što nam takođe pogoduje, što nije dobro za Srbiju, ali jednostavno tako, opozicija u raspadu, nisu u stanju da se reformišu, nisu u stanju da pronađu novu politiku, još uvek se grčevito drže onoga što je bilo pre. Recimo, u Vojvodini je parazitski sistem u pokrajini isti kao republički, samo ga tamo vodi DS i Liga socijaldemokrata i Savez Vojvođanskih Mađara. Tako da, praktično, nemamo neku veliku razliku i svi gledaju kako da se uguraju negde u taj sistem. Nama treba veliko spremanje i uvođenje reda. To uvođenje reda će onda učiniti sistem stabilnim, održivim i dati nam privredni rast koji nam treba. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Aleksandar Stanković.